Ja sam Milan Jovanović, traumen glumac, je rečenica koju niko nikada nije čuo. Možda prevedeš dane, nedelje, mesece sa mnom, ja neću da se setim da spomenem da sam glumio u 13 filmova, serija. Jednostavno, ne doživljavam sebe kao glumca. Međutim, osim u filmima Parada Montevideo, kao što sam glumio sa Scott Atkinsom, glumio sam u jednom indijskom filmu njihove A produkcije. Bilo je jebeno spektakularno. Ivčo, potpis na indijskom ako može. Znate me kao trenera, kao pisca, kao blogera, tabe, znate me kao youtubera, ali dosta ljudi me percipira kao glumca. Ja lično sebe tako ne doživljavam. Prvi film koji sam snimio je bio Travelator, snimali smo ga u Vegasu, ali to nije trebao da bude moj prvi film. Ja sam dobio ponudu da glumim u nekom filmu u Kanadi. Glumio sam Juggernauta. Juggernaut je bajče isti kao ja, visok kao ja, ćelav kao ja, ima snažan ruski akcent. I na osnovu sekvencije koje sam snimio, pošaljem tipovima u Kanadu i kao evo, ugovor, predugovor 48.000 arki. Spustim se iz Miami Beach u Downtown. Oni imali Kanadžine neku konzular section. Ja im predam pasoš i tipuj mi ladno izgubi pasoš. Jednostavno, pasoš ga nema mesecima. Dobio sam vizu na 3 meseca, tek posle 5 meseci sam dobio pasoš nazad sa isteklom vizom. Dok sam radio za Boba, iskoči mi čat, javi mi se Srđan Dragović kao, strongmane, ja sam tvoj veliki fan. Ustanem mirno, evo te, Srđan Dragović, El Grande Srđan Dragović. Ja kažem, jeli, si ti onaj Srđan Dragović? Kaže, ja sam, pa, nemo ti ja tu zebancu, ja sam tvoj veliki fan. Ove, on snima Paradu, jel hoćeš? Hoću. I onda korak po korak, uglavnom na bazi tih malo tekstova, korpulencija i na bazi ličnih poznanstava, sa kojom, sa bijelom, ja dobacim do tih, ne znam, 13 filmova i jedne serije gde sam glumio samog sebe, jebote, kao da sam Eros onoga sveta. Glumio sam Parada, glumio sam Montevideo, Bog te video, glumio sam u Jesen samuraja, pojedeš mi jaja, i glumio sam u filmu Sestre. Ja sam jako dugo mislio da to je erotski thriller, pošto scena gde ja vatam žene za sise je trajala jako dugo, a ono ispade da je o sex trafikingu. Mea culpa. A osim toga, kad se već falim, imao sam jednu, odnosno imam jednu pozorišnu predstavu, glumimo već 3-4 godine, i za razliku od filma gde možda se vrati da se krene, pozorišne predstave su mi onako malo nategnute, jer sanjao sam i više puta kako dođe vreme da izađem ja na scenu, a ne znam teksta. Tekst imam jednu rečenicu. Takve su uglavnom moje uloge. Ono sam pojavni oblik neke bitange koja bude bivena, ubivena ili nekog maltretira. Imam vrlo malo ili ni malo teksta, ja to odlično radim. Javi mi se neka gospođa na Viber kao dobar dan, dobar dan. Milena, ja sam sad ne mogu se setim kako se zove jer Viber nema arhivu pošto sam menjao telefon. Radim castinge za strane kompanije, za filmove. Snima se indijski film u Beogradu. Excuse me. Snima se indijski film u Beogradu. A poučen iskustvom baš tih dana, parkiram auto, jedan bajča u turskoj Texas jakni. Vozačku! Molim? Ja sam saobraćajac u civilu. Baš bi pičku mater. Ne bi kaže, ja sam stvarno saobraćajac u civilu. Se zajebavaš. On mi pokaže značku. Pa šta ga ima značku? Saobraćajac u civilu. I ja odem do banke i on pozove povećanje i dođu, stvarno, kolege, kao to nam kolega. Što ga ne obučete u pičku, matno, gledaj kakve, već kako obuci se u pristinu, kao da to pomenemo. Uglavnom, indijski film, ja pitam gospođu, gospođu, nije li neka zajebancija, ako ne, indijski film. Ja pogledam na internetu indijski film, a kad ono...
a? Znači, ja da budem deo indijskog filma, okej. Kaže, imamo casting, kaže, posle ovoga hotela, ili hotela Jugoslavija, Splav, dođi, ja dođem, neki brod, gužva neki ljudi, kao, tiho, tiho, snima se, tu se snima scena, bilo neka, što kažemo, minišlija, tepačka scena, ali ja nisam baš bio u poziciji da vidim, izađe bajče dan debeli Indus, kasnije saznam to njihov režiser, čuveni neki Siva, kao, oh, very good, very good, very good, i, okej, dobio sam posao, meni je uobičajena tarifa 200 evra po snimajućem danu, i kao, 4 ili 7 ili 5 snimajuće dana, taj datum, može, rekao, može, i ja, odvezem se za Niš, i rekao, sam se dopao ljudima, kaže, jesi, dopao si se ljudima, dopisujemo se na Viberu, jel možda mi pošalješ separatije, scenarije, ono, ne znam na koliko stranica, separatu, samo delovi gde se, recimo, samo ja pojavljam. Kaže, pa, znaš, Milane, ne postoji scenarija. Molim? Ne postoji scenarija. E sad, da sam je to pitao pre nego da odem na takozvani casting, ne bi si ni došao na, na casting. Glavni bajča je, ima dvostruku ličnost, jedna je da je neki bogataš i da je humanista, pomaže sirotišta, a u privatnom životu jebač mame i kao ima neki problem drka. E, da, to je za moje prijatelje Albance. Ja glumim vođu albanske mafije. Sad ne znam da li u filmu baš se dešava u Beogradu ili negde. Uglavnom, ja sam Škrljčim. Škrljčim znači sjajan na albansku. I došao je taj dan, ja iskomuniciram s njima, hotel gde obično je odsedan kad sam u Beogradu, drže moji prijatelji, moja drugarica još iz Majamija, Gaga Zabunović, drži nekoliko hotela, ja tamo spavam, okej, mi ima parking, znamo se, familijarna atmosfera, oni dogovore, tu parkiram kola, tu mi plate hotel, dođu službenim prevozom, inače na snimanju filma onako, dosta stvari su automatizovane, ti ne dolaziš svojim prevozom, nego te pokupe, onda se zna u toliko i toliko imamo ručak, ima parkiran kamion da ti služe klopu, glavni glumci dobiju onako i krtinu, ovi obični ovi statisti dobiju sandvič. I scena se snima, pored Palate Pravde u Beogradu, ima s desne strane jedna starinska građevina, ima onaj ulaz, unutra su navukli neke slupane automobile, napravili neke barake, iscrtali grafitima, doveli neke nabildovane muškarce obučene kao za Mad Max, doveli neke stariju braću u Šar planinaca, neke kučiće koji može zubima da prigrize saobraćajni znak. Znači, napravili su haos. A ja dođem i kao, skinite se do pola. Kaže, po scenariju vi ste tetovirani. Tetovaža na vratu. Ovde kao Tyson. Tetovaža na ruci. Poslije, ja mislim, 9 tetovaža. Tetovaža na tikvi, ali tu. Znači, ono. I dođem, i sad to traje 3-4 sata. Dve neke devojke me šminkaju, nekim kraonima me crtaju. I ništa, ja čekam. Ono, 2, 3, 4, 5, popodne, 6. E, o, gotovo snimanje. Mene niko nije pozvao, jer šta? Ne dešava se moj deo. Onaj bajčan je režiser, jednostavno nema u glavi šta će se desiti taj dan, pa isprobavio da vide kako se dešava. I sad drugog dana mene zainteresuje da vidim samo snimanje. Ono je, mogu da vam kažem, potpuni spektakl. Znači, upoznao sam se sa ovim, mora da pogledam, zove se Ajith Kumar. Nešto ga zovu Kala 22. On je njihov Steven Seagal. 2018. godine Indici su proizveli 1800 filmova i bili su number one na svetu. A ovo su interesantni podaci koje sam našao na Google-u. U prvih 5 produkcije koje prave najviše filmova na godišnjem nivou su Indija, Kina, Japan, Nigerija, koji je uzgred i najveći potrošač Dom Perignona i naravno Jay Hollywood. I ovaj Ajith je superstar. Onako ad hoc iz Google-a, on je prvi indijski glumac koji je napustio tle Indije i išao za Evropu.
Obožavaci su došli da ga isprate na aerodrom i nastoje zastoj, kolaps u saobraćaju. Snimali su njegov odlazak i sad gledam snimak na YouTube-tu, ne znam, hiljade i hiljade ljudi ga snime i svako ima telefon sa maskicom na koje je AJITH. AJITH. Nikako da naučim. I on je jedan onako cool tip, možda godinu dana mlađi, stariji od mene i radi nonšalantno, a on im je taj super hero. Sad, ti indijski filmovi, kad kažeš mnogo preterano, pa čekaj bi, jel mi imamo Batmana, Supermana, Bato Živoje Neviđa, šta je be preterano? To si je tako, oni to tako rade, ostatak sveta radi onako. Uglavnom, mene 3-4 dana crtaju, ja 3-4 dana se zagrevam, ali ne izlazim na teren. Gledao sam kako snime i onako uočio sam neke stvari. Prvo, jasno se uočava na setu, u njih su izražene klase. Sad ne znam da ima tri, ali barem ima dve, više i niža. Kamerman je recimo više ili srednja. U momentu kad se kaže stop, kamerman pušta kameru koja ima 20 kila recimo, a jedan samo drži kameru, za to služi. I jednom prilikom nije bio skoncentrisan i nije preuzeo kameru, ovo je držao 5 sekundi duže. Kamerman ga šamara. Pred nas 30 gleda i nikom ništa, šamara ga, ja kućiće ne bijem, ali kao volovu kupusu, šudar, mam, ti je ono naš, ja prevodim naravno, pretpostavljam šta mu kaže na indijskom. Druga stvar, kad sednemo da jedemo, sednemo ono improvizovane klupe 100 stolice, a ovi što su dovedeni iz Indije, jedu, malo mi grtkone nokte imaju, prljavi su, jedu rukom i sad ima neka fora, on zatvara nešto, sunce, kurac, palac, ovako, kusone pirinaš i golom rukom neopremam jedem. A, grtko bilo. I ono što je meni bilo posebno interesantno, bila je jaka kaskaderska ekipa iz Beograda. Znači, ima scena kada ovaj AJITH udari jednog, pa on se obrne ovako oko svoje vertikalne ose dva puta i padne, pošto su auto na auto, na gonje auto padne na, i udari, razbije šofer šajmno. Pa padne dole. A oni su preko nekih stubova sistemom ovih konopaca ga povuku za rotire, a on je umotan, ima specijalno kao za motor, one, kao pancir, znači da se ne povredi. A tu su bila dvojica, nisu to kaskaderi, to su demonstratori kaskade, koji recimo u Indiji zarađuju 1 ili 2 dolara na dan, ovdje im daju 10 ili 20. Momci sa 2 metra padaju na leđa, na gobeton. Kao što sam rekao, pokazuju kaskaderima koji su vezani konopcem, imaju zaštitu, ono, možda uđe u nuklearni reaktor u Černobilu, mislim, ono, super zaštićeni, feri u majicama, skoči sa auto na auto, odatle skoči salto i padne dasku na leđa. Meni dan danas boli kad pomislim, sad ono, jebote, ovo baš nije ono kao što smo mi naučili da se dešava. Uglavnom, negdje recimo četvrtog, petog dana dođe deo koji snimam ja. Otvaram neku metalnu kapiju, izlazim i kažem who wields the gun, he is the boss. On nešto rekao i sad treba da nacentiram tačno pošto je uzak kader gde je i onda bajčama udari, ja treba da padnem, a sad kako to da vam kažem, indijska tehnologija za specijalne efekte ume da bude vrhunska. U mom slučaju, običan drveni sto su zasekli u nadi da ja kad padnem, da će se razbije kako smo zamislili. I on, znaš, ja probam nekoliko puta, pa kaže, brže se okreni, hajde, brže. A negde sam se ja zajebao kod Albuquerquea, nisam napisao, ne znam, u nekoj biografiji, ne samo glumac, nego glumac i stunt, znači ono, kaskader. Recimo, kad sam radio sa ovim Scott Atkinsom, onaj Juri Bojka, pa te, tukao sam se s njim i bacao mu ono, uvatim onaj veliko ono čišćenje, padao sam na leđa, sam sa 192 me razvukao na 200, znači 40 puta sam bačen bio. Rekao, alo, će li završavamo snimanje, neće ima šta čovjek da baca. Uglavnom, i u ovom filmu ja nastupam kao kaskader, treba kad me on udari da se bacim na sto i svojim telom da ga razbijem, i ja sam to jako uspešno radio, uspio sam kad mu udari da se ne bacim da izađem iz kadra, nego da se u mesto izrotiram, da oni nacrtaju kako mi spada zub i ja padnem na onaj sto i onda oni nastavljaju da se ja ležim onako na toj gomili drveta, a imam negdje fotografije, a možda i nemam,
meni se parče drveta zabolo ovde i stoji kao kineski štapić, jedno 2 cm mi ušao u ovo, mogu mi stera oko. I on je kao, le, izvadiš li to, možeš? Hoću lekara. Tere dalje! Onda se nastavlja scena. Ja sam kao probao da uđem u taj hodnik, da zatvorim vrata. I on me udari ponovo, pa ponovo. A ja, kako mu udari, treba da padnem, mislim, ja onako, gabaritno god do pola, kako mu udari da padnem na leđa dasku. To smo snimali 15 puta. Boli be. Znaš, ne znam na koje stane, ej, malo samo intenzivnije ako možeš. Pa ne mogu, rođeče, ne mogu. Mislim, nije, mislim, ja imao ulogu od pola sata, ali bio sam ono, Edi Rama za inostrano tržište, bio sam, bre, vođa albanske mafije. E, mota bhai, tumare boss ko bulao ne? E, bol dija, sir, inke boss ki nani ki dadi ki behen gujar gai je, wo udhar gai je, ter bhi manane ke baad hi aayenge, to hum tab aayenge, chalo. Jo maine kaha, wo tune nahi kaha. Aapne kya kaha, jo maine nahi kaha? Bhai, jo tune nahi suna. गूंगा है तो तुम्हारा नहीं तो तुम्हारे बॉस का काम है उसको बुलाओ आई एम द बॉस स्टॉप जोकिंग टकले यू आर नॉट द बॉस हमारे देश में जिसके हाथ में ये होती है वही बॉस होता है अपो गेट को अच्छे से बंद कर करूं चूसर हमारे देश में बॉस तमंचे से नहीं तमाचे से काम लेता है zaboravio sam malo čas da kažem kada su mi javili da se dešava indijski akcioni film i da se akcija bazira na meni i kad sam pogledao na internetu šta sve se dešava ja odem na Google, pogledam škola karate i rekao jeli, el može vi mene da terate do brown pojasa tamo do iduće srede, pa kaže ne treba do nedelje, pa rekao čekaj pa kako ovi silni ministri završe fakultete za par dana, a ja ne mogu za 8 dana da završim brown pojas u karatu kaže, a to nemoj da nas ti mešaš sa takvom ekipom, mi smo pošteni ljudi. A ono što je veliki kuriozitet celog snimanja, što je producent, ja sad ne znam kako se zove Bajča, ima nekakve relacije sa vrhom naše vlasti, spominje se oko onih vetroparkova i ima kraljevsku krv u sebi, kao ogroman kuriozitet, koristim drugi put tu reč, naša princeza, koju ja jako cenim, Jelisaveta Karađorđević je došla na snimanje. I bila je, ja mislim, dan, dva sa nama. Ja sam ručao sa njom. On kaže, strongmane, ja vas pratim i čitam, a ja tetovirana svinja god do pola i sedim sa princezom, ručamo, ovaj jedan prebijeni kamerman, ovi što kusi u prstima i mi, naravno, ono, Srbim boc, zlatna viljuška, šta? Dok su Nemci jeli rukama, mi smo jeli sa sebranom viljuškom i završi se snimanje, završilo se kasno, bukvalno nisam imao vlažnu ramicu s obrišima, rekao, ajde, hotel je tu na ono, 300-400 metra, Mr. President Hotel, nije reklamirano, ali smo, da kažem, bliski porodično, pa zlopotrebit ću svoj kanal, da kažem da je hotel do jaja. I dođem do hotela, ali usput obavim 2-3 telefonske razgovore i skroz zaboravim da sam tetoviran. Znači, skroz. I rekao je, pošto sam jeo onaj catering, glumio sam ludilo, jeo sam pirinač, ne znam, neke salate, oni imali su dobre one kalcone i ja sednem, konobarica kaže, šta je, pa rekao, film, ono je super zezanje, a pošto je tu onaj Picim Park autobuska stanica i tu se imao i panduri. I jedan onaj krajiški tip, mlad momak, policajac, ušao i pogleda me. Pa izađe, tačno vidim da otišu po stari kolegu da me trkeljišu. I sad vidim da mu objašnjavaju kolege, gde je u zonu? Tamo si napolje. Znači, mnogo smešna scena, ko zna šta je preživljavali ti policajci
mladi dovede stari iskusnik koji pogleda mene, kaže, e, ajmo si, kao, živite, ajde mi izađi napolje, be, pička, ti matrina. Idemo, će legitimišemo imigrante, sad ćemo ovog tetoviranog bizgova da legitimišem. Tako sam ja prošao, nelegitimisan, ovom prilikom bi se izvinio mojoj drugarici Dragani što sam usrao posteljinu tom prilikom, jer sam popio još neko pivo, došao kući, lego i iza mene na posteljini ostale su indijske tetovaže. Ukoliko neko želi da tetovira kao strongman na nekom delu tela, ne, dovoljno da se subscribe-ujete.